Lidem. Jdeme. Dobrý to kumě, dobrý to. Co jsi mi probudil jako ráno? A bráte, da popijem mu po pivo, jebe mu matku. Ajde, že mi bio. Ajde. Šta ako je 5 sati jebe? Ajde. Reci mi... Htio sam da zajebem petla. Ne znaš? A on zajebio tebe. Ne, ne, pa probudio sam te ja, nije te petao probudio. Pa da, dobro. Ali ima tu, čujem ga. Pa ima, majke mu ga nabijem, počeo da kuka. Dođe mi, brate, dok sam bio tam par puta spavao, u kape zalijem. Ma idi, jema. Dođe ono, znaš, ono, fuck you, brate, počeo da kukuriče, rekao sam zavetu, zalijem budinu i nastavio, brate, kukuriče, ode glava, brate. Ili ima dokaza gde ja spavam? Ima. Snimite kamerman. Da, spavao, spavao. Spavamo ovde. Pazi, pa tu spavaš. Tako i treba, jebate. Gde spavaš tamo? Spacili ste me. Prijatno. Pa tako je. I mene. Ja neću nikog da molim. I mene. Šta tebi? Pa i mene se izbacio. Ko te izbacio? Dušan. Pa nije bilo glasanje. Pa nije bilo glasanje, on me direktno izbacio. Kao ja pravim problem. Kume, aj promeni malo trafiku, dobro. Jebote. A kao ja pravim problem. Pa promeni malo trafiku. Dobro, ovo mi je besplatno, neću. Da ti besplatno? Pa da. Jer znaš? Znači da skloni, kakav besplatno. Alo. Mene to košta, bre, jebote. Kakav besplatna trafika, si ti normalno. Jesam ti dobar kačer poklonio. Aha. Nisi zahvalio? Jesam. Kome? Svima. Evo, znaju svi da je tvoj. Jesam, brate. Reci mi, gde si ovih dana, materi? Nema te? Pa tu sam. Tu sam. Jesi gladan? Nisam. Imam tamo neki sandvič. Nisam, da. Kako gledam? Kad si ja? Samo ono pre. Lepo si se pitao. A? Ko te šiš? Pa frizer. Pa lepo. I mene je frizer, naravno. I dobrije sam se vidio. I ja. Spremio sam se za spot i ti si se spremio. Tako da ovih dana ćemo, znači, snimanje spota, bela stena, jedan deo Krnjača, treći deo, ako stignemo, bit ću u Crnoj Gori. Sad ne znam tačno da li ću u Budvi, da li u Herceg-Novi, ne znam tačno. A bilo gde. Neću da slažem, a možda ne budu uopšte u Crnoj Gori, eto. Pošto već kasnimo mnogo, zbog... Čega kasnimo moj spot? Zbog čega kasnimo moj spot? Zbog glisera. Zbog draška. Znači se ne rekao zbog draška, kažem zbog glisera. A sad dalje draško, ne znam. Ne bi nikomu da pljuje. Ali kasnimo dosta zbog toga. A znam. Celo leto nam je prošlo. Ove, registrovali smo gliser. Znam. Pošto je istekla registracija. Ofarbanje, urađene su lajsne. Nova sedišta, dubinsko čišćenje, sve je urađeno. Ostaje još neki detalji, svetla, ovo, ono, motor, servis. I pićimo bela stena. Ja već danas idem na belu stenu, da uradim, uradio sam poziciju snimanja klipa, ali idem to da potvrdim, da vidim teren i tako. Šta ima novo po tebe? Da ne pričam samo ja. Nemam ništa novo, sem da on... Šta? Kažem, ne treba glasanje, mene dušom izbacu direktno. Veliki brat, veliki brat, napusti kuću. Pa šta si? Kamen je, napusti kuću. Šta si usro, jevo te? To je retko da nema glasa. Šta si usro? Mene nije izbacio, ja imam prava na snimanje svaki dan. Dobro. Ali sam izbačen da spavam, da. A ja nisam izbačen, ja sam izbačen i da spavam, i izbačen sam uopšte. Šta li se, ti uopšte, nećemo ja. Veliki brat, ma nećemo. Ali nešto si zastra. Veliki brat. Pa nije to bez razloga. Neka pitao i Dušan. Veliki brat, ono, je rekao, kameni napusti. Direktno, a? Da, kameni napusti kuću. 10, 9, 8. Ma nije bilo brojanja. Nije bilo brojanja. Nije bilo brojanja. Samo je rekao napusti kuću velikog brata. Znači nije bilo brojanja. Ne. I ja sam rekao, okej, napuštam kuću velikog brata.
Mora da si tako zastro da, nešto tako debelo. Da, tako da nisam više u kući velikog brata. Tako da ne znam da... Yeah. Ali narod te vole, vratit ćemo te, vratit ćemo te. Tražit ćemo glasanje da te vratim. Na jok. Šta na jok? Ma de, veliki brat kad kaže nema. Pa nije baš tako. Narod se pita, verujem. Jesu mene izbacili? Ako je narod se pita, ja narod volim, narod će glasati za mene. Narod. Tako je, upravo to ti govorim. Predložit ću da se glasa, da se ti vratiš. Kao što već neki predložili da se ja vratim u Hacijadu, tamo. A ne ovdje. Yes. A meni ovdje lepše. Lepše ovdje nema komarca. Prvo nema komarca, drugo. Bilo je... Drugo, niko ti ne hrče nad glavom. Sam niko. Bila mi je ova, očistila alo, sve, moja sve, sestra. Da. Vidi mene ova, izvini Mašo, sve mi je oprala, vidi kako je čisto. Dobro, nije izletala. Još da okrećim. Da, okrećiš. Ovo mi od sveće isurao. Okrećit ćemo pomeriti. To se ogrebe, ako već. Ma da, ma da bre. Sveće ma mi je izgorela. Ma da bre, to se ogrebe i premaže se bre. Oćemo ja i ti, pomirimo krevet. Dobro sam malo drva, već se spremam za zimu. Dobro. Drva skupa, majku. Pa pomalo, pomalo, kod cvrčaka. Cvrčak nikad se nije pripremao. Šta god? Cvrčak nikad se nije pripremao, brate, ono u zadnji čas. U zadnji čas odmah se. Ne. Nego je pod... Ne, on nikad nije. Nego mrav se pripremao. Pa i mrav. A cvrčak nije. Pa cvrčak će... A da, cvrčak, boli ga kurac, iza zimu. E, onda... može mrav, može mrav. I cvrčak onda zimi, dođe kod mrava. Jel mogu kod vas da spavam? Da. E, pa ne može. To je drugo. Ali dobro, nećemo sad djecu da uspavljujemo, nego da nastavimo dalje priču. Reci mi Štefano. Pa kažem ti tako je. Osim što si se spremio za spot, hvala Bogu, vidim da je sve okej, okay, ja sam... Pa ovaj, ništa, ovaj, malo sam se iskulirao što se tiče svega. Da ne spominjem to. Dobro, to je tvoj život, šta imam s tim? Da, dobro, da. I ono, malo mi je bolje i ono, okej. Okay. Čuo si da... Da će možda, pregovori su u toku, možda ću da snimim duet sa Džan. Pesma. To će biti treća moja pesma sa Džanom. Pa dobro. Ali to još nije totalno rešeno. Samo hoću da kažem šta planiramo i šta se dogovaramo. Pa dobro. Gde ćeš uvek? Aha. Šta ćeš uvek? Šta ćeš u večer? Pa brate, ajde sad, evo, taj izdržat ću toliko. Pa za šora. Da pišam, ne znaš. Kaže, došao jedan, kaže, ja, izvini, mogu da šoram. Šta radiš? Da šoraš? Ne možeš. A da pišaš, možeš. Pa da pišam, da pišaš, možeš. Mislim, škarac, bre, si da šoram. Da ćeš da piškiš, je. Mislim, ne, nego ono, lupo, brate. Pa jest. Mogu da šoram, ja. Jeli, izvini, mogu da piškim, da pišam. Šta radiš? Da šoram, možeš. Reci mi, ili ideš posle sa mnom? Pa, ne mogu, izbrčen sam iz velikog brata. Pa dobro, bit ćemo pored velikog brata. Pored velikog brata. Pa, čekam nas tamo pratioci. Panovi, kako hoćeš nas zove, prijatelji, nebitno. Misliš da idemo? Zvali su nas, čekaju nas. Ali ja sam, ono, izbačen, ono. Pa ti si iz objekta, nisi... Da. Direkt. Ja sam iskam, da, iskam. A druga stvar, predložit ću glasanje za tebe, mada si ti bio jedno vreme prvo mesto. Prvo mesto? A gde sam ja prvo? Ma mene, to ja ne patim od toga. Pa ne patim ni ja, nego ti kažem iskreno. Ne patim od toga koja sam... Popijemo piće. Ne patim od koga. Pa idemo dalje. Iskreno. Znači idemo dalje. Ovaj, gde si isprio tako jebote? Amen. Blato bre svuda jebote. Znači tamo sunđer ima onaj... Blato. U kupatilu. Blato sunđer. Baš da to. Aj priči ti ima. Ja. Pa da, dok obrišimo. Blato sunđer. Pazi, vrela voda, da se ispečeš. Neću. Bez struje. Bez struje.
Oj. Pa nisam rekao da se kupaš, bre. Pa nisi rekao da se kupam, da se obrišem. Da se obrišeš?